svi koji su došli, oduševljeni, kažu ovo je najbolja kobasica, sve je otišlo za sad. Koja je mera? Kakva je vaša? Šta koristite sve? Koje meso? Ja isključivo kozi i juneće. Kozije? Kozi i juneće. Najkvalitetniji komadi kozijeg i junećeg mesa. Ništa više. I začini normalno. Tajna je u tim začinima, jer peglana kobasica je stvarno svojevrsni tartar biftek, samo ubačen u crevo i osušen. Vaš tart je prazan, nema nikoga više. Sve je otišlo. Sve je otišlo. Sve i to uporek sa trenutom. Samo je ostalo piće. Jeste ušli u uži izbor? Po živiju ne. Ali očekujem po vas u osetljivacu.